Vraćamo se nazad, počinje kafe promaja, pričamo o aktuelnostima u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Sa nama u studiju zamjenica direktora filijale Niš, Vanja Stojković. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Vidite koliko vas volim. Vidim. Čak i sa alergijom kod mene u studiju. Hvala puno što ste ovdje. Prosto da krenemo mi o našu priču od lokalnih ovih akcijnih planova. Prosto kako to teče i koliko para ove godine imamo na raspolaganju? Pa ovako, od 107 otprilike miliona, nacionalna služba je izdvojila ove godine oko 60-ak, lokalne samouprave oko 40-ak miliona. I ove godine smo od 12 lokalnih samouprava sklopili sa 10 sporazuma o uređivanju prava i obaveza u sprovođenju aktivnih mera zapošljavanja. Ove godine nismo sklopili ugovore sa opštinom gradskom Medijana i sa gradskom opštinom Palilula. Što se tiče ostalih sporazuma, sa gradom smo potpisali, tu ima u pitanju su novo zapošljavanje i samo zapošljavanje. Ove godine grad je izašao sa nekih 25 miliona manje, pa smo odabrali samo dve mere kako bi tih 15 miliona uklopili u to. Zatim imamo Svrljig, Ražanj, Aleksinac, Pantelej, Crveni krst, kao kažem sve ostale opštine, sada ih ne nabrajam posebno, svih preostalih 10 su potpisale sporazume sa nama i svi su tradicionalno raspisali mere koje inače raspisuju. Recimo, Pantela je raspisala javne radove i samozapošljavanje, Svrljig javne radove, stručnu praksu, novo zapošljavanje i samozapošljavanje, onda Ražanj javne radove, Crveni krst javne radove. Znači, svako uvek raspisuje mere koje su, da kažem, tražene na tom području te opštine. Što se tiče nas, mi smo zadovoljni jer je to ove godine obuhvatilo preko 500 lica. Raspisano je trenutno... U svih ovih 10? Tako je. Preko 500 lica. Raspisano je preko 23 poziva. I tih preko 500 lica je nama poseban uspeh zato što, kažem, došlo do smanjenja iznosa u nekim gradskim opštinama i dve nisu potpisale ove godine. Tako da je to veliki uspeh. Ako poredimo prethodne godine, ko je najviše para izdvojio? Ili imamo tu informaciju? Svrljig. Svrljig? Da, Svrljig. I ja sam zaista zadivljena tom opštinom koja uvek izdvaja mnogo za mere aktivne politike zapošljavanja. Ove godine je Aleksinac izdvojio drastično više, ali Aleksinac i prošle godine rekao da su zaista oduševljeni rezultatima, da im je fascinantno to koliko se ljudi javljaju za samozapošljavanje, jer smo, kada smo delili odluke prošle godine, rekli predsjedniku opštine da je imao preko 3 puta više zahteva nego koliko smo mogli da donesemo odluka. Tako da je on ove godine dao više sredstava za to. Dao je više, kažem vam, Svrljig. To su male sredine, ima tamo puno. To su male sredine, ali znate kako to ide, ti sporazumi nama kako idu. Sa devastiranim područjima kao što su te opštine, Nacionalna služba za zapošljavanje u odnosu na to što uloži opština daju više. Znači, samo recimo sa gradom i sa gradskim opštinama mi dajemo 49%. Sve sa ovim devastiranim područjima je preko 51% i učešće Nacionalne službe je ogromno, tako da ne znam ako je... Recimo, naše učešće u Ražnju je preko 3 miliona, a opština je izdvojila oko 800 hiljada. Primjer vam kažem. Znači, sve je to samo srazmerno razvijenosti opštine i koliko opština može da uloži, koliko mi možemo na taj jedan dinar njihov da damo. Do kad su otvoreni svi ti pozivi? Pa zavisi. Neki su otvoreni do mjesec dana, neki su otvoreni za 15 dana. U svakom slučaju, generalno da kažem, nekih mjesec dana. Ali ćemo mi svakako prve odluke da donesemo sada nekih 15 dana, tako da bih ja molila sve poslodavce i nezaposlena lica koja podnose zahteve da što pre to učine, jer planiramo baš što pre odluke da donosimo. A šta je sve potrebno od dokumentacije? Ništa, ove godine je mnogo pojednostavljeno i ove godine je mnogo to lakše, da kažem, nego prethodnih godina. Ima zahtev koji treba da se popuni, i dokaz u smislu ako je firma recimo treba da podnese izvod iz poreske prijave, mada i to možemo da proverimo. A ukoliko je lice,
treba da podnese ukoliko ima dokaz o vlasništvu, dokaz o vlasništvu i to je to. Znači, sve je ostalo kod nas u sistemu, sve je pojednostavljeno, nije uopšte ni, čak i na sajtu može da se skine zahtev, ali ako lica to nisu u mogućnosti, onda može dođe do filijale da uzme zahtev, da se vrati kući, popuni rukom i donese nam. A kada su u pitanju ovo, da kažemo, naše opštine Niške, čini mi se da je u celoj toj priči nekako najaktivnija opština Pantelej. Jeste. Opština Pantelej je uvek bila najaktivnija. Mi sa njima imamo saradnju već 7 godina tradicionalno i oni zaista to održavaju na nekom nivou. Tu su, znači, bilo je povećanja para nekih, za koliko beše, za 20-30 hiljada ili tako, kad je samo zapošljavanje u pitanju? Ne, to je povećanje za iznos generalno. Dobro. A opština Pantelej raspisuje isti iznos, ali je povećavala, recimo, ne znam, pre 7 godina je bio manji iznos, pa je pre 5 godina bio manji iznos i onda je sada, da kažem, najveći iznos koji su izdvajali 1,5 milijuna i te mogu sad tačno da se setim koliko beše za samo zapošljavanje. Ali svakako oni uvek izdvajaju taj neki tradicionalni deo koji će im služiti, baš imaju potrebu za javnim radovima na proleće, to je njima, tada je tehnička podrška, oni rade bez učešća nacionalne službe. Da, oko 1. maja je bilo. Tako je, oni to uvek rade bez učešća nacionalne službe zapošljavanje, prosto samo mi pružamo tehničku podršku, tako je. A onda preuzimaju i samo zapošljavanje gde ulože i nacionalna služba i to prosto, to je njima tradicionalno nešto stvarno i pomaže im dosta da smanje nezaposlenost. Recimo, Pantelej je najviše smanjio nezaposlenost od gradskih opština. Medijana nam je tu možda najslabija, ali ja uvek kažem... U njih je dakle najviše nezaposleni. Tako je, ali ja uvek i kažem, medijana je spram broja stanovnika. Prosto u Niškoj banji ima najmanje broja nezaposlenih lica, zato što je najmanje opet stanovništvo. Ne znam, prosto ne mogu da vidim koji je to... Da kažem, šta je to presuđujuće u tom, ali mislim da je broj stanovnika ipak tu mnogo bitan. Mada je Pantelej, kažem vam, imao možda i najviše posla medijane i Pantelej je dosta smanjio u ovih nekoliko godina. Eto, lepo je to čuti, ali kakva nam je situacija kada su podaci na nivou grada i na nivou filijale u poslednje vreme? Pa ja moram da vam kažem da sam ja zadovoljna ove godine. Kažem kako Nacionalna služba za zapošljavanje u stvari trenutno najviše funkcioniše sredstvima Republike i sredstvima koje mi iz budžeta imamo i kako je u suštini su sad prošli republički pozivi, još uvek lokalni nisu realizovani. Mi smo smanjili u odnosu na prethodni samo mesec za 1009 lica na nivou filijale, a za 1296 lica na nivou grada. Što je zaista veliki uspeh, samo od republičkih poziva. Znači, nije to, i to još uvek neke odluke nisu realizovane, mi republičke pozive još uvek nismo ispunili, znači i tu pozivam sve poslodavce i nezaposlene lica da podnose zahteve. Još uvek imamo mesta i za stručnu praksu, za javni sektor, imamo mesta i za pripravnike sa visokom stručnom spremom, i za srednji nivo obrazovanja, i za sticanje praktičnih znanja, i za obuke sada kreću. Znači, bukvalno za sve republičke pozive još uvijek ima mesta, a već smo za skoro 1300 lica smanjili nezaposlenost u gradu. Što je meni, recimo, dosta veliki postizaj da nastavim dalje da tražim ove povećanje kvote, koje smo inače mi poznati da tražimo u Beogradu. Tako da, trenutno je 31.318 na nivou filijale, a u gradu je 21.210. I ja se nadam da ako nastavimo ovom tendencijom pada, što bi reklo, nezaposlenosti, da ćemo doći već na nekih 20.000 i nešto u toku godine, što je, kažem vam, stvarno veliki uspeh i stvarno Niška filijala je nastavila. Evo, COVID nas je možda malo usporio, da kažem, nije nas zaustavio, imali smo pad i tada, ali i usporio možda malo. Ali i tada je bilo zapošljavano prosto mnogo prosvetnih radnika i moralo da bude angažovano lekara. Jeste, ali smo tada imali, ne znam da li se sjećate za onih pomoć koje je predsjednik Republike davao građanima, pa smo imali prijavljivanje na evidenciju dodatno, pa su neki ljudi iz pasive prešli u aktivu da bi se, tako da smo tada imali najezdu, što bi rekli, i povećanje. Što je i bilo očekivano, tako. Ali onda je krenulo sve kako treba da se radi. Ono što je generalno meni, recimo sada, neki ljudi se i žale, neki kažu da, ne znam,
da je teško doći do posla i onda je moje posebno zadovoljstvo kad dođu i ja se uverim kako moj savjetnik neki razgovara sa njima i kako ovaj, pre neki dan recimo je jedan mehanička struka u pitanju. Mm-hmm. Čovjek se prijavio danas na evidenciju, istog dana je otišao u Cumtobel na razgovor. I došao je da se zahvali jer prosto nije mogao da veruje. Nije imao takvu sliku o nama. Mm-hmm. I meni je recimo to najdrže, eto. A čini mi se da su ljudi nakon tih poziva savjetnika, ima i oni koji su neaktivni prosto i odbijaju vaše pozive. Ima. To imamo, pa u suštini, zato mi kažem, drago mi je kad vidim ove stvari, drago mi je kad se sama uverim, a ovaj, kao neko ko je radio mm-hmm. u Nacionalnoj službi za zapošljavanje, dosta sam aktivna u tome i u razgovoru sa strankama, imamo lica koja se ne odazivaju. I ta lica su svesna zakonske i obligacije i svesni su i sankcije kasnije da će doći do brisanja sa evidencije. Ukoliko nisu svesni, posle nastaje problem kada dođu mm-hmm. na evidenciju zašto ih je neko brisao, kako, oni su se javljali na vreme. Znači, to je prosto nešto što svi moraju da znaju, da zakonski, znači, ukoliko odbijaju posao i razgovore za posao, oni moraju da budu brisani sa evidencije. Uh-huh. A na koji period to bude? 6 mjeseci. Uh-huh. 6 mjeseci, ali svakako kažem vam koliko se trudimo mi da budu aktivna lica uh-huh. pri traženju posla, jer to je u suštini i sada trenutno jeste svrha Nacionalne službe za zapošljavanje. Toliko smo i mi aktivni. Znači, nećemo mi da pustimo da neko sam traži, a da mi samo sedimo. Naravno, tražit ćemo, pozvat ćemo, obavestit ćemo o oglasima, o svemu, ali istovremeno očekujemo i da saradnju lica. Tako da to je ono uporno što ja pričamo na individualni, čuveni moj individualni plan zapošljavanja gdje lice mora da se izjasni šta će da radi. Mora da kaže šta ga interesuje, gdje hoće da radi, da li hoće da radi u struci ili ono što ima iskustva. Ili da li hoće u fabrikama ili neće za fabrike da čuje. Mislim, ne možemo mi da pozovemo nekog za fabriku ukoliko on rekao da neće da radi u fabrikama. Recimo, to su neke stvari koje se zapisuju, koje se vode u sistemu, koje prosto nama izađu. Ne možemo mi mimo toga. A šta je sada trenutno onako najtraženije, šta je deficitarno? Deficitarno nam je tehnička i mašinska struha i elektronska. To je nešto što se, ja mislim, nije promenilo, pa ne znam, neki niz godina. Mada i to je isto za nekako ljude gdje je mašinska se ugasila i elektronska. To je odlično što smo ponovo došli do toga da su deficitarno zanimanje. Sada su, kažem, elektronska, mašinska i tehnička struka, zatim farmaceuti, mm-hmm. master učitelji, profesori nemačkog, engleskog, matematike, fizike. Profesori su nam svi pobegli nekako tokom korone. Ne su se zaposlili? Zaposlili, jer sada tokom korone, COVID-a je bilo online nastava mm-hmm. i dosta je na zamene krenulo da se radi po školama, tako da hvala Bogu krenuli su i evo još uvek su tu u tim školama, tako da neću da ih kažu da je u školstvu bitno da se uđe samo. I to neka ih neka rade, to je lepo. Što se tiče, kažem, medicinske struke, to su lekari i farmaceuti, naravno, medicinski sestara još uvek imamo. I naravno, konobari, ugostiteljski nam je deo vrlo deficitaran, mm-hmm. kao i građevinski radnici. Mm-hmm. Eto, to je. A što se tiče suficitarnih, u suštini klasika, ono što imamo, ekonomija, tačni diplomirani ekonomisti, srednja ekonomska škola, gimnazija, to je nama, nažalost, rak rana. Mi moramo da vidimo na koji način da ljude ili prekvalifikujemo ili da ih usmerimo na nešto drugo. I pravni fakultet. Uh-huh. A može li se pomoći s pomoć obuka onih tradicionalnih koje vi imate? Pa može, naravno. Uh-huh. Prekvalifikacija može. Prekvalifikacija bilo kog lica koje želi da se preusmeri na nešto drugo i da radi nešto što bi moglo u struci da mu bude dobro. Nama su naše obuke su mu uvek na raspolaganju, zato što mi u suštini raspisujemo obuke za tržište rada, za deficitarna zanimanja. Uh-huh. Tako da ove godine... Biće uskoro obuka, ali tako? Biće. Uskoro katalog je već izašao, ali čekamo sa tim pripremom i izvođače, pa ćemo tada da krenemo i u, da kažem, celokupno sprovođenje javnog poziva i u realizaciju. Uh-huh. A koje su obuke sve planirane?
Pa uglavnom su iste kao i svih prethodnih godina. Imamo za lica, imamo za lica na mašinama, imamo kuvare, imamo pomoćne kuvare, imamo gerontodomaćice, to je toliko traženo i toliko su žene zainteresovane za naše evidencije za gerontodomaćice i za bolečare, da je to prosto neverovatno. I traženi su sutradan. I imat ćemo, naravno, pošto se digitalizujemo i mi, online obuke, digitalni marketing i vođenje knjiga, kao i prošle godine. I to su bile vrlo uspešne obuke i popularne, jer su se mlađi ljudi prijavljivali, tako da i nadam se da će i ove godine to zaživjeti. A šta kažu podaci od prethodne godine? Koliko im obuke pomognu da se kasnije brzo zapuste? Ono što smo mi izvlačili jeste nakon svake obuke je preko 60% zaposleno. E sada, do kraja godine, naravno, pošto nekima treba dati prostora i prosto neće se zaposliti odmah nakon obuke svi, zaposli se negdje preko 90%. Znači, tu u struci, toj koju su obučavali, da kažem, tu koju su se obučavali, ali je dobro to što ostaju kod izvođača. To je, recimo, zanimljivo i to je skroz super da izvođač sam po sebi kada ih obuči i kad sve, onda ih i zaposli tu da ostaju da rade. A koliko ove godine imamo mesta ukupno? 80 teže zapošljive kategorije i 20 osoba sa invaliditetom. Ili 40. Zadržite se tu. Stotinak ljudi. Da, oko stotinak je lica, ali da se zadržimo za... Mislim da je 20, tako da mislim da je okruglo 100, ali... Da ne garantujem 100%, nisam 100% sigurna. Taj papir nisam ponela. Da se vratimo samo na ove državne pozive. Tu, gde je, za šta je najviše para ostalo? Pa, kažem, ostala su nam mesta upražnjena i za stručnu praksu za javni sektor. Tu je prosto trebalo da javljaju se škole, međutim, sad trenutno neki problem sa čisto oko tehnikalija sa školama, tako da bi to trebalo da se ispuni ta mesta uskoro. Imamo slobodna 4 mesta za pripravnike sa visokom školom, 6 sa srednjom školom. Najviše mesta bi možda trebalo da ima u sticanju praktičnih znanja. I tu bi trebalo da se javljaju najviše poslodavci. Ja sam uvek govorila da mislim da je sticanje praktičnih znanja jedna mera koja nije toliko promovisana kod poslodavaca, zato što je sticanje praktičnih znanja jedna vrlo dobra mera gde ti uopšte lice ne obučavaš za ono što je završilo, kao što je to slučaj kod stručne prakse i kod pripravništva, već je u pitanju baš sticanje radnog iskustva za radno mesto. I bukvalno se lice obuči za to radno mesto, kvalifikuje se sa radnim veštinama za to radno mesto na koje ga stavite i to je to. Držite 6 meseci u zavisnosti od toga, 3 do 6 meseci u zavisnosti od toga da li se zasnuje radni odnos na određeno ili neodređeno vreme i kasnije lice ostaje tu u radnom odnosu. Znači, prosto i za poslodavca gde mi finansiramo i minimalac i poreze i doprinose, bolja je mera nego, recimo, ne znam, mislim, bolja je mera. Sve su mere nama odlične, ne znam prosto kako, ali mi je zanimljivija jednostavno mera. Daje više prostora poslodavcu i lakše je poslodavcu, da kažem, pri zapošljavanju tog lica, ako uzmem sticanje praktičnih znanja. A što se tiče samo zapošljavanja, to je tradicionalno najpopularnije. Samo zapošljavanje je završeno, raspisana je odluka, 178 lica je prošlo, plus naravno sa osobe sa invaliditetom i osobe romske nacionalnosti. To je, sad eventualno čekamo povlačenje ukoliko neko odustane da se ta lista povuče i upućujemo sve na lokalni akcioni plan zapošljavanja, tačnije na javni poziv koji je preko lokalnog sa gradom izašao. Je li ima to razliku u novcu, u iznosu koji pojedinac dobija? Ne. Ono što je bitno sa sporazuma sa lokalnim samoupravama jeste da se apsolutno mora poklopiti sa akcionim planom zapošljavanja. A u akcionom planu zapošljavanja je jasno definisano koliki su iznosi, kolika su sredstva i koliko koja je program nosi, da kažem, benefita ili subvencije. Tako da to mora da se poklopi, zato se i uklapaju u taj budžet koji
mogu da, jel, to predele te godine. Zašto su se najviše odlučivali ove godine? Pa novo zapošljavanje i samo zapošljavanje. To je zaista tradicionalno nešto što vi kažete popularno. Ali što otvaraju kada je u pitanju samo zapošljavanje? A to, proizvodnja, IT i advokatura. To su tri stvari koje prosto nekako je to, ja stvarno ne znam šta da kažem. Advokatura je uvek aktuelna, proizvodnja domaće, žene je posebno počela u posljednje vreme da interesuje domaća radinost. Posebno ih interesuje spremanje kolača, torti, to je zaista obilazali nešto. Obilazali smo jednu poslastičar. Ali neverovatno je koliko to njih interesuje, koliko je to njima zanimljivo. Otvaraju se i kozmetički saloni. I to moram da priznam. Velika je, veliko interesovanje i što se mene tiče i savjet možda koji bih ja uručila svim licima našim na evidenciji koje su te struke, kozmetička, frizerska ili jeste da uđu slobodno u taj biznis, jer zaista niko se nije požalio, a sve se više i više otvaraju kozmetički saloni. A koji je procenat onih koji ostanu i posle one jedne godine? Mnogo je visok, skoro 100%. To je vrlo mali broj gasi firme nakon izlaska godinu dana, jer u suštini svima je, znam da nekada, recimo, skoro su mi negdje rekli, ali to je malo za početak. To je malo za početak možda nekome ko je već razvio biznis ili radi u najveće, ali taj neko pa s druge strane i nosi sa sobom neki novac jer je već razvio posao. Ali osobi koja kreće posao, koje znači da ti godinu dana samo plati sebi porez i doprinose i sve ostalo je prihoduje. I ono što ostane na razlika od našeg iznosa koji damo, da uloži u svoje, to mislim da dosta pomogne licima sa naše evidencije kada kreću u taj biznis. Pogotovo što naravno tu i postoji drugi javni pozivi na koje oni mogu da se jave, koji su mimo naše ustanove. A s druge strane, uvek mogu da dođu na savjet ili na konsultaciju kod nas, jer je mentori godinu dana, isto koliko traje ugovorna obaveza. Tako da, apsolutno mislim da su lica prezadovoljna iznosom, jer drugo treba uzeti u obzir da smo mi već koliko 3 godine unazad povećavali iznos. Mi smo došli sada do 300.000, više nije 200. 220 bilo prvo. 200 za 220, za 240 za osobe sa invaliditetom, a sad je 300. 340. Znači, prosto taj iznos sa minimalcem raste kako se u Republici povećava minimalac, tako mi povećavamo subvencije u skladu sa tim, jel te, kako će se plaćati ili zaposleno lice ili kako će neko sam sebi plaćati doprinose. Tako da, licima je to od velike pomoći i nakon godinu dana ostaju da rade, jer tada kreću i da prihoduju, ali i da plaćaju sebi redovno poreze, a do tada su samo prihodovali. Čini se kad smo zadnji put pričale da je bilo ove godine i pored te proizvodnje IT-a, advokature, ljudi koji su se odlučivali da otvaraju neke radnje za negu kućnih ljubimaca, tako beš? A to je za šišanje, da. Da, za vređivanje jesu, pa da, ali to je aktuelno, prošle godine je bilo dosta. I izazvalo je veliko interesovanje da mi prosto to uvrstimo u jednu od delatnosti koje ćemo finansirati. I nastavila se potraženje za tim, ali ništa više da kažemo u odnosu na prethodnu godinu. Traženo je, pa je traženo, jeste nam bilo, više nam je bilo neko iznenađenje prošle godine stvarno, jer da li nismo mogli da izađemo u susret, nismo znali kako. A oni nisu mogli prošle godine, nije bilo? Pa u kom pogledu, kako, šta? Mi trgovinu, recimo, ne finansiramo. Ovo je kao frizerski salon, ali nije bila delatnost, nije se prosto otvorila. Ove godine se uvrstila i sada je to ove godine bilo odlično. Bukvalno su sada realizovali sve, ali nije postojala delatnost, da kažem, koju bi mi dobuhvatili tim. Niti smo mogli, nismo znali gde da ih, da kažem, rasporedimo. Da li je to proizvodno, da li je to kozmetička, šta je, koje je. Dobro, vi imate i jedan, da kažemo, projekat, program sa UNICEF-om, je li tako? Jedno vreme, kad je koleginica pratila događaj neki u Nišu, nije bilo zainteresovanih poslodavaca, ako se ja dobro sećam. A kakva je sad situacija? Dok li se stiglo? To je bila prezentacija u New City hotelu, ja mislim. Bila je prezentacija poziva i to je poziv koji smo mi u saradnji sa UNICEF-om uveli kao unapređenje
zapošljavanja mladih kroz radnu praksu, gde bi poslodavci uzimali mlade i uvodili ih kod sebe na radnu praksu kako bi ostajali tu u radnom odnosu. Međutim, ono što je, da kažem, bilo neko iznenađenje, da li što su ih naši javni pozivi povukli, da li prosto u Nišu su poslodavci naviknuti na taj neki tempo. Početkom godine su republički, sredinom godine sa lokalnim samoupravama i oni su se fokusirali prosto na to. I mislim da ove godine interesovanje nije bilo za taj program veliko. A s druge strane, mislim da je njima i taj proces bio ovo, dođu u nacionalnu, uzmu zahtevi, to je to, a ovo je, trebali su da se uploaduju na jednu platformu, da se biraju uspeh, ja mislim da se zove, i da se uloguju, da krenu da traže lica. Mm-hmm. I mislim da njima nije bilo to sigurno. Sada smo krenuli u saradnji sa gradom, sa većnikom za privredu, sa klerom i sa gradonačelnicom da radimo na tome da se što više poslodavaca zainteresuje. Imali smo već lokalni savet i sastanak automatski sa UNICEF-om. Pozvali smo na lokalni savet zapošljavanja i predstavnike UNICEF-a i dogovorili se da se to malo aktivnije krene, da i klubovi preduzetnika obaveste svoje poslodavce, tačnije preduzetnike, da i kler obavesti poslodavce, da mi obaveštavamo naše poslodavce, tako da je sada javilo se dvoje, troje, tačnije dva, tri poslodavca, ali mi ipak nastavljamo dalje sa radom, jer s obzirom na to da je ovo treći grad po Srbiji, mislim po veličini i po broju stanovnika, trebalo bi da mladima pružimo šansu. A šta taj program uopšte nudi poslodavcima, a šta mladima? Poslodavcima nudi obučene mlade koji će oni obučavati. A jel dobijaju oni sredstva? Ne, dobijaju sredstva. Ne, ovo oni finansiraju. Ali je poslodavci su sami došli do zaključka da im je mnogo lakše kada oni obučavaju lica. I da je sutradan je mnogo lakše. Čak i fabrike su se neke izjasnile da im je mnogo bolje kad oni sami obučavaju nego kad im iz neke druge fabrike pređe lice, jer prosto nigde sistem nije isti, svuda je različito nešto. I poslodavcima odgovara da oni obuče lice koje će kasnije zadržati. Tako da to je neka bolja strana, da kažem, kod poslodavca. I dobra strana je naravno što su to mlada lica koja su tek naučila, da kažem, teorijski deo koja treba da uče praksu. A što se tiče lica, licima se plaća, znači poslodavac treba da izdvaja da plati licima i još uvek se iznos menja, ali nije to, to je nešto kao novčana naknada prilikom moje prve plate ili stručne prakse, ali lice stiče iskustvo i naravno sutradan velika je mogućnost da, u stvari u ovom programu je najveća mogućnost da ostane kod tog poslodavca. Tako da ima dobre strane i sa jedne i sa druge, kažem vam, iz tačke gledišta, ali trebalo bi zainteresovati samo poslodavce. Mislim da je, kažem vam, samo u moru, ove godine smo i ranije sad ste se raspisali republičke pozive, mislim da je u moru naših javnih poziva nekako taj poziv od decembra, tačnije septembra prošle godine, ostao negde pogubljen. Dobro, moju prvu platu smo spomenuli tu. Moja prva plata se septembra završava, pa čekamo da vidimo da li idemo u novi krug ove godine. Verovatno da hoćemo. Mada ne bih ništa da najavljam. A dosadašnje iskustva? Pa moja prva plata i u državnom i u javnom i u privatnom sektoru ostaje uglavnom. Znači, tu stvarno nemamo. Moja prva plata je nešto slično kao stručna praksa. Poslodavci tu vide šansu da i vezuju ga delimično i za radno mesto i za struku. Tako da i Dom zdravlja je to zadržao preko 60 ili 70%, nisam sigurna. Mislim da je tako direktor rekao da je potpisao ugovor sa preko 60% koji su bili na mojoj prvoj plati i sada ove godine je preko 60 lica uzeo, tako da, a što se tiče privatnika, oni su ih uglavnom svi zadržali. Tako da, prva plata nema problema, kažem, to vam je kao stručna praksa. Nakon tih godinu dana, tačnije ovde 9 meseci, što se tiče moje prve plate, nakon 9 meseci iskustva ih zadržava u radni odnos i onda kreću sa drugim programima ili recimo se vrate sa novo zapošljavanjem da ih preuzmu tako. To je nekako tradicionalno isto skroz. Hvala puno na ovom gostu. Nema na čemu, izvinite zbog ako se nisam baš našla. Sve je bilo okej, hvala još jednom. Mi sada idemo da vidimo šta nam poručuju naši prijatelji iz Jugolaba.